Ольга. А вот что-то на прям
Zaprega je morala ovo. Ja. Mene strah uzeti, uzim kopu, neće pasti.
pjesmu. Au. To je pauza. Nije pauza, čekamo tebe. Nije, to ti ne zavedeno. Nama ništa. Ajde, bolova! Ovako vodi sve. Molim, dopadne me. Hajde. Mači i kaša kakav je. Šta je dok je bilo da onda prođe? Opala. Stvarno vidi se.
tebi Željko. Nešto nas mora zajebavati. Ovdje ima kula. Potičemo i do nje kasnije. hoće.
I ovo isto su. Navikli na ovo isto. Ne znam ja o čemu pričaš. Chodźmy. Będziesz. Bravo. Aha. Što je ovdje zanimljivo? Skijač.
Dobra.